Zdravo svima, pre svega da se zahvalimo čestitkama ekipi Plus Radija. Mogu da kažem slobodno da ovo iskustvo sa poslednje evropskog prvenstva je nestvarno, jer to što smo mi uradili je bukvalno istorijski. Ekipa u sastavu Brežančić, Salapura, Trikoš, Marić, Tešanović, Martinović i moje malenkosti sa prosekom godine od 21 je učinilo nešto što je prosto neverovatno. Plasirali smo se u finale evropskog prvenstva za seniore. Prvo kolo smo bili slobodni jer smo nosioci bili grupe, kako smo prošle godine bili treći. Zatim smo dobili jako kvalitetnu ekipu Mađarske koja ima u svom sastavu osvajače svetskih i evropskih odličija. Nakon toga smo dobili ekipu Portugala, koja takođe ima veliko imena u svom sastavu, i u polufinalu smo radili sa Špancima u sred Španije, koja je vicešampion Evrope bila. Neverovatne imena ima, mi smo to dobili u tri table, prosto neverovatno. Bili smo u nekom zanosu i verujem da u tom trenutku smo bili jedna od spremnih ekipa na prvenstvu. U finalu mogu slobodno kažem da smo se malo emotivno ispraznili, jer smo imali dva dana pauze. Dočekala nas je ekipa Turske, koja je izuzetno iskusna, vicešampion sveta i prvak Evrope. Jednostavno su bili bolji, iskustvo je tu pobedilo. Ali pre svega sam jako zahvalan što sam bio deo ovog tima, jako ponosan na ove momke i na naš nastup, jer smo u najboljem mogućem svetlu branili boje ove zemlje i borili smo se lavovski srcem. Na papiru smo možda bili najslabija reprezentacija u celom našem delu žreba, ali junačko srce i malo sportske sreće, moram da priznam, je prelomilo i pomoglo nam da ostavimo ovakav rezultat. Svakako, neverovatno iskustvo, još uvijek se nisu slegli utisci. Jako sam srećan što sam deo ovoga i što sam selektovan da budem kapiten. Jednostavno se je desilo tako da pored velikih imena poput Slobodana Bitevića i Stefana Joksića, koji su se opredelili da rade samo pojedinačno, ja sam bio kapiten, podigao sam pehar na kraju, nestvaran je osjećaj. Stvarno, stvarno je to nešto što svakom sportisti želim i nadam se da nije ovo samo prvi put da se ovako nešto desi, da nas čeka svetla i jako uspešna budućnost.